Za grevanje za sezonu grejanja može i vreme mu je da počne. Posle 5 meseci mirovanja pokreće se sistem beogradskih elektrana, a tom 10-dnevnom generalnom probom trebalo bi da otkrijemo da li i gde curi. Dok čekaju, zagrevaju se i Beograđani. Prinuđen sam da tako nešto uradim da bi se to kažu malo... Šta konkretno? Pa konkretno najviše klima. Klima radi, tako da je to ujedno i potrošnja struje jeste, nažalost, ali šta ćemo? Jer vam je hladno, jer ima potrebe za dogrevanjem ili... More. Znači, u ovom trenutku šta ste rekli, uključujete... Rerno. Pa šta ću? To je standard nešto kod vas ili... Pa ne, ovako za par dana samo dok ne krene gas. Još uvijek se trpi, čekamo grejanje. Iz elektrana poručuju da će neki delovi prestonice tople probe možda osetiti i ranije. Ali propisanih 20 stepeni u stanu garantovaće od 15. oktobra. Pravilo kaže, 3 dana za redom s temperaturom koja ne prelazi 12 stepeni, ipak jesu dovoljan uslov da daljinsko grejanje počne i pre zvaničnog starta sezone. Ili nisu? Procenit ćemo. Ja ne mogu u ovom trenutku ništa da vam kažem. Znači, ako se takva odluka i bude donela zavisno od vremenske situacije, to ne znači da će grejanje biti onako kako jeste u grejnoj sezoni. Nabavke gasa i mazuta jesu uspešno završene. I kako nadležni kažu, za tok grejne sezone ima dovoljno energenata. Međutim, kada se nedavno poskupljenje struje i gasa obračuna po uredbi koju je vlada Srbije donela prošle godine, onda cena grejanja ove sezone, tako kažu, mora da bude veća da bi elektrane mogle da podmire troškove kupovine goriva. Mi smo uputili, znači nadzorni odbor Beogradske elektrane doneo odluku o poskupljenju od 5,3% i mi očekujemo saglasnost osnivača, jer kažem, to nije ništa proizvoljno, to je u skladu sa uredbom. Znači, dosadašnja cena je, koliko ja imam u glavi, bila nekde oko 103 dinara po kvadratnom metru bez PDV-a, sad je predviđeno to bude oko 109 dinara. Oni koji nam šalju toplotu još jednom poručuju. Sve smo bliži tome da grejanje bude onako kako ga budemo plaćali. Ukupan dug Beograđana dostigao je cifru od 7,5 milijardi dinara, a potraživanja elektrana su samo u odnosu na prošli septembar skočila za preko milijardu. Konjarnik, Senjak, Luka Beograd i delovi Mirijevskog i Bulevara Vojvode Mišića prvi će proći probe. A poruka glasi da do 15. oktobra na broj telefona 20 93 100 prijavljujemo isključivo kvarove na instalacijama.